Ćao svima. Evo mene opet sa jednim aktuelno društveno-političkim komentarom, da se tako izrazim. Ovoga puta obrađivaću temu privatne medicinske prakse, konkretno oftalmologije i optičarskih radnji. Oftalmologa i optičarskih radnji, kako god hoćete. Kao građanin ove zemlje koji je nedavno imao jako rđavo iskustvo u ovom sistemu, opet osjećam potrebu da snimim svoj vapaj i podelim ga sa širokim narodnim masama, a smatram da će ovaj vapaj imati mnogo veći odjek od svih prethodnih, jer verujem i siguran sam da nisam jedini u ovoj priči, da je velika većina stanovništva u Srbiji imala slično iskustvo. Zamislite sad sledeću situaciju. Odete da prekontrolišete svoj vid, jer smatrate da dioptrija koju ste do sada nosili nije bila dobra. Pregledaju vas u optici. Dobijete neku dioptriju za koju se ispostavi kada vam naprave naočare da opet ne vidite dobro. Pozovete optiku da se žalite, da reklamirate. Optika uvaži vašu reklamaciju i opet odradi neko merenje u kućnim uslovima gde se odredi dioptrija kako treba i vi budete relativno zadovoljni. Kažem relativno jer se ispostavi da vam je slika i dalje malo izdeformisana u zavisnosti pod kojim uglom posmatrate, da li gledate levo, desno, gore, dole i tako dalje. Da je slika malo izdužena i iskrivljena. Vođeni time, odete na još jedan pregled. Ali ovoga puta baš kod oftalmologa posebno. On vas pregleda, odredi vam dioptriju, odredi vam cilindar, sferu, šta god. Vi odete u optiku, napravite naočare, napravite stakla, stavite druga stakla i opet ne vidite dobro. Nazovete optiku da se požalite, a oni vam kažu, s obzirom da nije naš lekar radio pregled, mi ne možemo da uvažimo vašu reklamaciju. E sad, da počne i naravno pojeo vuk magarca. Nikom ništa. Ja pozovem doktorku, doktorka kaže dođite ponovo kod mene na pregled, meni treba više vremena malo za vas. S obzirom da ste u kolicima, jel? Ne znam šta je to znači, da li zbog položaja glave ili čega god, nije bitno. Ali to je tako ostalo. I naravno ja svoje pare koje sam dao u optici ne mogu da vratim. Ajde sad da malo raščivijamo ovu zavrzlamu od sistema koja se napravila u našoj zemlji. Naravno da to nije jedina zavrzlama i naravno da nije najbitnija zavrzlama, ali mene kad nešto ošine po leđima, ja, brate, volim da napravim kritiku, pa sad kako god bude. Radi se o tome da su oftalmolozi i optičari počeli jako zadnjih decenija da mafijaju tržištem Republike Srbije. To mafijašenje koje se vrši od strane oftalmologa i optičara zajedno je nečuveno. Gde niko ne štiti prava pacijenta. I ne samo da ne štiti prava pacijenta, pacijent se posmatra kao potrošač koji ako je zadovoljan robom koji je kupio, super, ako nije, mi ne možemo za to da odgovaramo, niti da mu bilo šta garantujemo. Evo o čemu se radi. Radi se o tome da sve veći broj vlasnika optičarskih radnji, koji su obično napucani fencerski tipovi, koji kupe sebi fancy aparate i počnu da rade privatno, dovedu kod sebe i nekog doktora, nekog luzera sa fakultetom, koji nema para da kupi aparate za pregledanje i da otvori svoju ambulantu, pa preglede vrši u privatnoj praksi u optičarskoj radnji. Prvo, to je nečuveno. Lekar i optičar ne mogu da sarađuju jedan sa drugim. Oni sami po sebi i po prirodi svog posla nemaju dodirnih tačaka. Lekar je taj koji pregleda i koji postavlja dijagnostiku. I lekar, ako oftalmolog, ako želi da radi privatno, on jedino što može da uradi jeste da otvori privatnu ambulantu i da u njoj radi preglede pod svojim imenom. I ništa više. E sad,
Naravno, u našoj zemlji je to moguće, inače da je ovo uređena zemlja, ni to ne bi bilo moguće, nego bi morao da bira hoće li da radi u državnoj ili u privatnoj praksi. Ali to sad nije bitno. Bitno je da nije apsolutno etički da lekari idu po optičarskim radnjama i da tamo vrše preglede. Znači, optičar je zanatlija koji treba da napravi staklo, a lekar je stručnjak koji utvrđuje deformitete oka. To su dve odvojene priče. I sad, optičar samo treba da zna da rastumači šta je lekar napisao i da napravi takvo staklo. I ništa više. A da oni rade zajedno i da oni sede u istim prostorijama i da oni dele zaradu zato što lekar nema para da kupi sebi aparate, to je van pameti. Van svake pameti. I što je najgore od svega, ne naprave stakla dobro i niko za to ne odgovara. Pazite, ja kad radim oftalmološki pregled, ja sam taj koji kaže sad vidim dobro, sad mi je dobro, sad je okej. I šta sam ja sad lud kad uradim naočare negde i stavim naočare na oči i ne vidim snima. I za to niko ne odgovara. Radi se o tome da jednostavno i načini na koji se danas izrađuju stakla kompjuterizovanom metodom i ovim i onim. Izrada optičkih stakala nije nabijanje čepova na flašu. Nije jednostavna procedura da može tek tako da se automatizuje. Ja ne verujem u to kompjutersko sečenje stakla. Dok optičar to ne uradi rukom kao pre 20-30 godina, to ne može da bude valjano i nije valjano. U velikom broju slučajeva nije valjano. Znači, radi se o tome da mene kao potrošača, kao mušteriju, ne štiti niko. Oni bukvalno, ja sam uradila po receptu, ako vam ne odgovara, ponovite pregled. A onda doktorka, pa dobro, ponovite pregled još jednom, pa još jednom da idem da platim, verovatno. Znači, to ne može tako da funkcioniše. Ko je optičarska radnja i odakle je pravo da mi ne daje garanciju na stakla samo zato što se nisam pregledao u njihovoj optičarskoj radnji? Odakle im pravo na to? Ko im je to pravo dao? Druga stvar, treba uvesti pravilo da kada neko proba naočare u optičarskoj radnji i ne bude zadovoljan i vidi da to nije to, da mu se stapaju slova ili bilo šta, i da to nije onaj doživljaj koji je imao u ambulanti kod oftalmologa, on mora prvo da dođe na probu naočara jednom, pa da kaže kako vidi. Pa ako nije zadovoljen, da optičar šteluje sve dok ne bude zadovoljen. To bi tako trebalo da funkcioniše. Međutim, ovde posredi samo mlaćenje para na brzinu i ništa više od toga. Radi se o tome da oni prosto, sad se izvinjavam što sam se iznervirao, ali prosto shvatite u kakvoj se situaciji ja nalazim. A verujem da i velika većina vas je prošla kroz nešto slično. Tako da, radi se o tome da oni moraju kao šnajderi da uvedu probne radnje pre nego što vam naprave naočare. Jer ranije su optičari mogli da, kad su ručno radili stakla, urade delimično, pa vas pozovu da probate, pa vi vidite, pa on zna u kom pravcu treba da ide. Danas, on samo učuka parametre u kompjuter i kako mu kompjuter iseče, tako vam je. Ništa više. A kao što sam rekao, to nije nabijanje čepova na flašu, pa da može da se automatizuje, to su fine stvari, to je oko u pitanju, i to ne može kompjuter da iseče, izvinjavam se, da iseče, niti neko može programeru, iako sam i sam programer, moram sad da pljujem po svome snafu, da prepriča kako neki oblik stakla treba da izgleda, pa da on to prenese u kod, da on to naredi mašini, da ona tako seče. To baš nisu stvari koje funkcionišu na takav način. Ja, da se pitam, ja bih ukinuo kompjuterizaciju u optici i vratio bih ih sve da rade ručno. I da klešu, i da bruse, i da oblikuju, i da stavljaju ramove. Znači, sve ručno kao pre 20 godina.
A ovako, udružili se doktori s optičarima, pa lepo ovima, lepo onima. A kako je pacijentima? To bi bilo sve što sam pripremio za današnju govoranciju. Nadam se da vas nisam mnogo udavio. Nadam se da će ovo doći do nekoga do koga treba da dođe i da će se napokon uvesti red u te oftalmološke radnje i oftalmologe koji rade tako kako rade. Kažem opet, ovdje se postavlja pitanje odakle oftalmološkoj radnji pravo da mene ucenjuje gde ću ja da radim pregled ili kod koga. Njihovo je da prave staklo, a ne da meni na osnovu toga gde sam uradio pregled daju garancije. Šta bi bilo da želimo u Titovo vreme kad smo se svi pregledali po bolnicama. Neću da komentarišem dalje. I prosto smatram da, a pogotovo oni, njih sam zaboravio da pomenem, optičari koji završe neke kurseve, pa misle da su postali doktori, pa onda oni rade preglede umjesto doktora. To je tek posebna priča u oftalmologiji i u optičarstvu, koju eto sam možda mogao malo dublje da obradim u ovoj temi, ali nisam. Nebitno je. Bitno je samo da mora da se uvede red, neki red u ovo mafijašenje. Znači da ja platim stakla koja ne mogu da koristim i da je pojeo vuk magarca, e to stvarno neće da može. U svakom slučaju, borit ću se, obaveštavat ću vas šta sam uradio do sada. Hvala što ste gledali moj govor. Vidimo se uskoro u nekom sljedećem videu za nekoliko dana. Pozdrav svima!